Sjećate li se ko je bio sa mnom kad sam snimao prve epizode događaja iz gimnazije? Ko je tu bio sa mnom, ko mi je hodao po ramenu, ko mi je bio u ruci? Znači, tad je mogao da stane u šaku jedne ruke. Znači, rijetke su situacije kad Rocky spava. On je inače po plafonu, po nebesima, po krovu, a sad spava. Tako da ću ja njega sad vama da donesem, da ga vidite koliki je sad. Pitam kamer. Rocky! Znači, Rocky se ništa nije promijenio, lud je i dalje kao što je bio i prije, ali razlika je ta što Rocky sad ne može da stane ni u tri ruka, ne u dvije. Aja, Rocky, a gledaj zir. Pokušat ću vam nekako naći kako je izgledao prije. Da pozdravim opet ljude, halo. Roxon, moj lijepi, haj spavaj, haj. Istrenirani Rocky. Dobar dan, dobri ljudi, dobro došli u novu epizodu. Danas sa mnom, kao i u pretprošloj epizodici, Rocky. U današnjoj epizodi ću da vam ispričam kako mi je to bilo kad sam posjetio gimnaziju prvi put poslije ovih događaja koje sam pričao. Kako su profesori reagovali kad su me vidjeli, kako su učenici reagovali, tako dalje i tako bliže. Znači, imao sam jednu priliku i situaciju da ako to uradim da mogu otići u gimnaziju. I baš sam ono želio da vidim kako će profesori da reaguju kad me vidi. Znate, jer ja sam pričao o svakom profesoru bar nešto, znači svakog sam profesora spomenuo, ali sam pričao onako kako je bilo i govorio sam istinu, ono što se dogodilo, moje iskustvo. Cilj je bio da se niko od profesora ne ljuti, tako da baš mi je bila želja da ih vidim uživo, da vidim šta će da mi kažu. Znači, ja dolazim u gimnaziju, ali znate kako idem prema vratima? Znači, gledam, ima li neki snajper da me skine od ozgo? Kao da Fortnite igram, brate dragi. Približavam sad gimnaziji, opet neki pritisak, ono isto da imam kontrol iz matematike, takav je osjećaj. Ulazim ja unutra, ali teško meni, kao da će me tri predmeta pita danas. I sad otvaram ja vrata, logično desnom nogom ulazim unutra. Oj, ja nešto nervozan opet, ne mogu vam opisati ta osjećaj. Znači, uzimam ono zraka, a zrak gimnazije je takav kao da ste stomatologu ili zubar otišli. Znači, brat bratu, evo me večer ko Pink Dentu, vadim tamo sedmice i osmice. Znači, zvonim. I sad gledam prema izlaznim vratima i stvori se ispred mene profesorica hemije. Ja gledam, šutim, ne vjerujem, ne znam šta da kažem. Sad ja onako gledam kao da ne vidim tu profesorcu. Kad reče ona meni, šta to nećeš da se pozdraviš sa mnom? Rekao, znači triple D gotov. Znači gotov, noge su ocijekle, možete me baciti. Znači ne od mene ništa. Priđe profesorca meni, rekao, dobar dan profesorce. Rekao, mislio sam da žurite pa nisam htio da vas zaustavljam. Kaže ona, neka imam ja vremena za tebe. Oj, rekao, brate dragi, evo me u drugom razredu. Isto u drugom razredu je bilo ono, znači nešto malo do kraja časa, dođe profesorca, imam ja vremena, idi me za tebe, hajde ti odgovaraj. Znači, odmah se sjećanje vraće nazad, ne mogu sada sabrat, gotovo, ba no, ja mogu ništa, ne mogu ni hodat, ne mogu ništa. Kad dođe profesorca, gledala sam tvoje videe. Rekao, eto dakle meni pregledi minute, kontam, ba profesorce gledale sve i profesori, sabrala se i meni pregledi nabijali. Rekao, jel vam se svidjela profesorce? Ona najbitnija i najbolja rečenica. Dođe profesorca da je plakala od smijeha. Znači, kad profesorca reče da je plakala od smijeha, koliko je to zanimljivo bilo i dobro. Ma meni se noge vraće, ba nisu se ni ocijekle više, ma ja sretan, dobar, ja letim, brat. Jer mi je to bilo najbitnije. Znači, glavno od svega mi je bilo da nikog ne uvrijedim, da kažem šta sam ja prošao, ta neka svoja dešavanja i događaje i da se to na kraju dana svidi vama koji gledate, osobama koje su meni predavale i na kraju da se to meni sad svidi jer ja ipak to pričam. Znači, mogao sam ja da ne snimam neke događaje gdje sam ja ispao bukvalno donji, ono, gdje su mene ili zezali ili gdje su mene nešto smjestili ili gdje sam ja ispao glup, mogao sam to da ne snimam, ali vi najviše volite da gledate nešto što se meni smiješno dogodilo ili nešto loše. Tako da kad mi to profesorca reče, znači glavom ono ovako, ne vjerujem, ba, nisam ja to čuo dobro. Kad profesorca opet ponovi da je se ciljalo,
Jasper, sad sam 5 minuta tu pričam, ma ja se ispričao, ba sa ženom više nek kad sam odgovarao hemiju. Ma brat, brat, ba kad sam hemiju odgovarao onako, ne progovorimo ni 5 rečenica. A ovako, ma 5 minuta, 300 rečenica bilo. Sad ja pričam sa osobama koje su tu, znači rane, došli, pozdravljamo se sad svi. Znači ima nas brat, brat u guta, ne može niko da prođe. Na jednom ja čujem, šta je to ajdi ne zafalo materijala? Ono, okrenem se kad profesor geografije. Aj, kontam rekao, ovaj profi, nije ništa ljut, njega sam spomenuo možda 2-3 puta, mazinjaru ovako, onako, kontam, eto, nije se ni profa ovaj ništa naljutio, super i tu. I s njim popričam ako par minuta, dobro i tu prošlo. Sad idi ono glavno. Samo što sam ja završio tako s profesorom, ono, okrenem se, rekao da sad ono malo odmorim, kad ide profesorca matematike. Rekao, Bože dragi, prvi put nemam neki pritisak. Znači, vidim profesorca, a ja nikakvog pritiska nemam. Znate kako je prije bilo? Ja vidim profesorcu, oj brate, znate ono okrine se, normalno organizam čitam. Srce bude na, gdje rebro, bubreg bude gdje slijepo srijevo, znači ne može dobar biti nikako. Prvi put, rekao dobar ošćaj, rekao ne može me profesorca ništa pitati, ja završio sve, sad mogu sam pričati s osobom. Dođe profesorca do mene i reče me ovako, znači ajdine, kog sam sad ismijala i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, da ima negdje sad u blizini prodavnica, ja bi kupila Vitanog. Ja onako u trenutku sam bio sretan, nahvali profesorca mene koliko je dobre vide, koliko je to ekstra. Na kraju reče, kupila bi ti Vitanovu. Znači, za sve osobe koji nisu upućene za ovo, kupila bi ti Vitanovu. Ajdin će vama da pusti isječak, pa ćete onda znati o čemu se radi i šta se tu radi. Nije vam baš do matematike tad. Ja sam tu čokoladicu uzeo, vratio se nazad, znači ja s profesorca tek ulazi opet u kabinet, jer ono trebate tek da počne ta drugi čas, još nije ni počeo. Ja sad ono čokoladicu ovako plahko otvaram čokoladicu, nečije me Jaran što sjedi sa mnom, a ne da me ona čuje. I ovako sagnijem glavu i zagrizao sam tu čokoladicu, mama nisam je kako treba ni stavio usta. Dođe ona Demir napolje. A profesorce napolje. Ali nije ni počeo čak, izlaz napolje. Profesorice, ako mislirate danas to mi je pijeti neopravdane i smanjuće mi ladanje, ne zanimam ništa izlaz. Nemoj si sa čitaj razlog govori, nemojte profesorice, pa nije i mama ako uzeo čokoladicu, nije ni počeo čas. Izlaz napolje, nemoj da ti moram ponavljati 1000 puta. I ja izašao napolje. Nikad više jednim Vitanovu nije kupio, ni na odmoru, a ni mimo školu. Tako da ona sreća koju sam osjećao te 2 minute, je pala u vodu poslije tjede rečenci. Ali eto, na kraj dana i to je dobro prošlo. Bez obzira koliko sam puta pričao i za profesoricu matematike, nikakvi ni tu problema nije bilo. Čija osoba mi je rekla da su super video, da su zanimljivi, da je tačno sve što sam govorio i što mi je to najbitnije od svega. I ovim putem veliki pozdrav za profesoricu matematike ako budu naravno gledali ovaj video. Znači, niz drugih profesora je bilo također, ja mogu ispričati kakva je njihova reakcija bila, međutim to će ostati za neki drugi put. Znači, ovu epizod sam snimio da se spasim, bukvalno, jer nisam objavio video 3 dana. E sad, kontam ako ne snimim i danas, mislit će ljudi da sam prestao snimat, a u stvari pripremam jedan od najjačih kontenta koji ćete imati priliku da gledate. Već svaki video ću pokušati da snimim napolju. Imat ćete priliku da gledate one videe kao što su zadnja 2, s tim da ću posjećivati druge gradove. Očekujte me u Zenci ovih dana, pored toga u Sarajevu pogotovo, i tamo će da bude dosta videa. I vidjet ću za Kakanj, eto ono, ako bude prilike za neki još video ovdje. U svakom slučaju, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, da vas svi dovoljno sam ispričao, kao što već rekao, to su bile neke reakcije od profesora. U svakom slučaju, vi ostavite like, subscribe se na kanal ako niste, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Veliki, veliki pozdrav od Triple Bear.